Ćao dragi džubzdravci, kako krenuti dan da imaš energije, da imaš volje za sve što će taj dan doći. Ja sam dosta čitao i učio kako ljudi kreću svoj dan, kako počinu taj dan. I ja sam našao jedan put za sebe koji mi omogućava da svaki dan dobro krene. Da imam svaki dan, recimo, pod kontrolom. Ako hoću reći da se nešto kontrolira. I kako ja to krećem? Ja mislim da bi to tebi mogli pomoći. Vidiš kako? Većina ljudi kreće svoj dan neorganizirano, nekontrolirano. Probudiš se, odmah uzmeš mobitel u ruke, gledaš Instagram, Facebook, neke poruke ti dolaze i to nemaš pod kontrolom. Znači, ti uzmeš taj mobitel u ruku i vidiš na Instagramu neke loše stvari, neke dobre stvari, neke pozitivne, negativne, nešto za smijat, nešto za plakat, nešto za ljutit. I ti onda kako scrollaš dole ili na Facebooku ili Instagramu, gdje god. I to što ti konzumiraš u ti prvi 10 minuta, recimo, to je esencijalno za tvoj cijeli dan, jer ti pripremaš svoj mozak na taj dan. I ako odmah nešto negativno čitaš, opet nešto se negativno desi, tvoja glava će se fokusirati više na negativne stvari i onda ćeš više negativne stvari privlačiti prema sebi. Kako početi dan? Evo, ja ću ti sada podijeliti s tobom kako ja počnem svoj dan i možda možeš i ti nešto iz toga preuzeti za sebe i za svoj život. Ja kada se probudim, prva stvar kod mene kada se ja probudim je da prvo budem aktivan, kontrolirano aktivan sa glavom svojom. Šta to znači? Ja se probudim i uzmem jednu tekcu, jedan žurnal možeš reći, i ja u tu tekcu napišem za koje sam stvari zahvalan. Recimo, zahvalan sam za zdravlje, za moju obitelj, za ovaj dan da je sunčano vani, zahvalan sam da mogu hodati, mogu vidjeti, mogu pričati i tako dalje. Znači, ja to napišem prvo zašto sam zahvalan. I onda kad sam napisao zašto sam zahvalan, napišem tri želje za taj dan. Naprimjer, bilo bi super da ovaj termin kasnije dobro prođe, da imam dobar osjećaj poslije tog termina. Ili imam želju da danas nešto pozitivno se desi što ja ne mogu nikako se nadati sada šta će to biti. Tako neke stvari što ti želiš za taj dan da se desi. I onda napišem još tri stvari koje pomagaju meni i mom karakteru da budem ta osoba koja hoću biti. Napišem tri stvari. Ja sam, i onda napišem jak, hrabar, sretan, zadovoljan i tako dalje. Znači, ja napišem ja sam i onda napiši tu tri stvari što ti hoćeš biti. Ne mora biti to odmah to što se sada. Ja sam bez straha. Znači, ja imam još straha nekad u nekim situacijama, bojim se tih situacija, ali opet prođem kroz tu situaciju, jer ja sebi svaki dan govorim ja nemam strana od toga, ili ja sam to i to, ja sam mudar, ja sam hrabar, ja sam ovo, ja sam ovo, moram. I to ja sebi pišem, ako nisam još to, ali šta će to u tvojoj glavi, to je psihologija, to je čista psihologija, nije to nikakav hokus pokus, to je psihologija. Ti kad svaki dan napišeš šta si,
onda ćeš biti to jednog dana. Ne znam ko je rekao to, ili Mark Twain, ili Shakespeare, ne, nisam siguran ko je, možete mi komentirati ako vi znate, ali ta osoba je napisala, čovjek je ono što cijeli dan misli. Ti si ono što ti cijeli dan misliš. Ako ti cijeli dan sebi govoriš, ja nisam vrijedan, ja nisam zaslužio ovo i ono, ja sam slab, ja nemam snage, i tako dalje, i tako dalje. Ako to sebi govoriš, onda će to tako biti. I sad mi možemo to krenuti s tim trikom, recimo, da svako jutro ti pišeš ja sam ovo, ja sam ono, u pozitivnom smislu. Jer da ćeš biti ta osoba. Eto, to su te prve minute dana koje ja iskoristim da aktivno napišem šta sam. U pozitivnom smislu. Da napišem zašto sam zahvalan. I da napišem šta želim za ovaj dan. Poslije toga, ja aktivno uzmem jednu knjigu koja mi pomaže, kroz koju mogu nešto naučiti. Ja ne čitam puno fiktivne neke knjige i tako dalje, nego uzmem one knjige koje mi mogu pomoći. Ja uzmem tu knjigu aktivno i čitam onda pola sata, recimo, svako jutro, nekad manje, nekad više, ali većinom tako je to. I onda sam već nešto aktivno napisao iz svoje glave, to aktivno sam konzumirao nešto kroz jednu knjigu koja će mi pomoći. I to cijelo vrijeme sam ja isključio mobitel. I tek kada sam onda to mentalno sredio za sebe, onda uključim mobitel i onda vidim kratko 10-15 minuta šta je se desilo i tako dalje. I to onda vidim na Instagramu, vidim na Facebooku kratko i to je to. I onda ja to stavim na stranu i onda sam aktivirao mentalno i sada hoću aktivirati još fizičko moje tijelo. Znači, šta ja uradim? Kad se ustanem, onda uradim 10 sklekova, par zgibova i tako. I onda sam i u svom tijelu došao. I onda sam i aktivan u tijelu, ne samo u glavi, nego u tijelu. Eto, to je prvi početak dana. I onda, ako si u poslu, šta ti mogu preporučiti da budeš efektivniji u svom poslu i u svom biznesu? Evo, kako ja to radim. Znači, kad sam ja to sve sredio, taj prvi korak dana, ja još nisam doručkao. Ja onda prvo pijem na vode, 1 litru vode, i onda imam energije, budan sam, hidriran sam, glava funkcioniše, mislim. Vidite ovo, naše tijelo je 75% voda. Naše tijelo je, treba vode. To je esencijalno, pijemo vodu. Esencijalno. Znači, 3 i 4 litra na dan ja pijem vode i to osjetiš u cijelom tijelu, energiju, vitalnost. I da funkcioniše sve. Cijelo tijelo funkcioniše puno, puno bolje sa vodom. Znači, ja to tako krenem taj dan, čitam, malo treniram, popijem vode, litru vode. I šta sam htio reći za tvoj biznis, za tvoju karijeru? Prva stvar u tvojoj stvari što hoćeš srediti za posao taj dan je trebala biti ona od koje se najviše bojiš, koje nemaš volje. Znači, kod mene u mom biznesu je tako da ponekad imam neke razgovore koje nisu baš lijepe s nekim klijentom što kaže opet moram ovoga nazvat, ali ja tu stvar prvo uradim, tu sredim stvar koja je najbitnija, prioritet dana tu sredi i tek kada tu sredi, tu stvar ide doručkovat na miru. I onda vidite šta se desi. Ako ti središ tu prvu stvar, onda si mirniji u glavi, sve druge stvari će biti lakše taj dan, efektivnije i tako dalje. Ako ne središ tu stvar na koju najviše misliš, onda ćeš to stalno imati negdje u glavi i to ćeš stalno blokirati i neće biti toliko efektivan, eficijentan što bi mogao biti. Znači, iskoristi ta prva 2-3 sata dana za svoju mentalnost, za svoju fiziku, za najbitniju prioritet dana, da to središ, da kreneš pametno u taj dan.
i da se mira. Pomoli se malo, dok si vjeran, pomoli se malo, da ti Bog dade snage za taj dan. I onda se stvarno, stvarno, stvarno krenu jedan dan. Super. I ako tu krećeš oko 7 ili 8 ujutru, da možeš reći da si do jedno 10, 11 najbitnije stvari završio. I vidjet ćeš kako će svaki dan biti lijep. Vidjet ćeš kako će svaki dan biti lijep. To ti mogu ja iz svoga iskustva reći. Normalno da to nije za svakog isto potpuno 100%, ali probaj i vidjet ćeš da će biti jedna razlika u tom životu. Ok, ljudi moji, to je to. Dosta sam pričao, nadam se da će ta rutina i tebi pomoć da ti počneš dan efektivno i dobro. I ako imaš nekakvih pitanja još, komentara neki i tako dalje, onda slobodno mi napiši jednu poruku, onda se mi čujemo uskoro i vidimo se opet ovdje na YouTube-u. I to je to. Ćao, čao.